i Buraz. Ljudi, jeste vi svesni što se sprema? Slušajte sad ovo. Najava. 1. februar 2026. sad za 15 dana, koliko? 13 dana, 14. Boks meč, najveći ikada. 2.3. Poklanjam vam stan plus, recimo, 20 iPhone-a. Isti dan. Treći dan, 3. februar 2026. Poklanjam vam 2 nova Golfa 8. Poklanjam iPhone i poklanjam cash. Ja mislim da ovo niko nikad ne... I to poklanjam samo ljudima koji budu gledali live. Ubaci Stanke ovo. Za gledalce live-a isključivo, koji budu na tim live-ovima, i to ubaci ovo. Buraz, samo ako budete gledali live na kik.com/baka-prase, ja vama poklanjam 2 Golfa, iPhone i cash. Stan može da osvoji svako ko ne morate gledati live za stan, to da znate, znači svi koji ste učestvovali u giveaway-u za stan, znači šta treba da uradite za giveaway za stan da biste osvojili stan, treba da lajkujete ovu sliku što je prestigla moju Mileninu zajedničku sliku, gledajte 363.000, a Milena i ja 356. Izgleda da moraš još da radiš dupe u teretani i onda da se slikamo da izgrmimo najjače. Čime si sve to razmazala? Ali, kako zove, da. Znači, treba da lajkujte 2.300.000 komentara. Znači, to maks komentariš? Da. Čekaj, ovdje je 2 milijona, da. 2.300.000 komentara, znači treba da lajkujete, da komentarišete ovu sliku na Baka Bonanza profilu i na Baka Prase, šeruje se. Treba da zapratite Baka Bonanza profil i samo 3 profila koje taj profil prati, Baka Golden Panorama Apartments i Mala fabrika ukusa. Samo 3 profila treba zapratiti i možete osvojiti stan. Tako da je nebitno ako budete na live-u, kada se bude izvlačio dobitnik stana, ne morate budete na live-u, bilo bi poželjno da bismo vas pozvali u Discord da bi bilo dinamično izvlačenje preko točka i to, ali nije obavezno. Ali, ako želite da osvojite golfove, 2 Golfa, iPhone i cash, i isto dan kad budem poklanjao stan, ako želite da osvojite iPhone pored stana, morate da budete na live-u. Znači, 3.2.2026. 3. februara, za 15 dana od sad 16, možete na live-u da osvojite 2 Golfa 8, 20 iPhone-a i ne znam koliko keša, vidjet ću. Samo ako budete na live-u kik.com/baka-prase. Tako da dajte, a hoćemo morati imati account 18+ na Kiku da bi gledali tvoj live. Nisam siguran jer neću kockati u ta 3 dana, tako da vjerojatno nećete morati da budete 18+, ali, bože moj, ko ne bude mogao da gleda, nek se snađe, brate, ne gleda na Burazerovom profilu. Bro, lezi, spavaj, pare su prolazne, Milana top, ne je to nikome. A za nije bolje da ja do 35. godine radim kao konj, zaradim mnogo para i onda kad napravim decu, da mogu sa Milanom da uživam i sa svojom porodicom, da budem tu miran, da se volimo i da živimo život iz snova. A ne sad kao ja sad odmaram. Mislim, ja provodim vremena s Milanom svakako dovoljno, i putujemo, i volimo se, i bioskop, i sve što je pane na pamet, ali hoću da imam više slobodnog vremena kad budem imao decu. To mi je plan. Ranije pravi decu, pa ne, pravim ja decu ranije, nije to sporno, nego kad budem imao 35 da bar imam 2 dece. Bar 2 dece. Znaš, to je fora. Koliko? Do 35. bar 2. Može. Je to fair? Idealno bi bilo 3 da izrokamo do 35. moje. Da. U narednih 6 godina, Boga mi treba da se bacimo na posao. Ljudi, vraćam se brzo. Šalimo se malo, relax guys. Pozdrav iz Beočina, pozdrav za Beočin. Hoće li biti kontenta kad budeš imao decu? Pa bit će buraz ako bude imao YouTube, ako ne ono šta, kačit ću kad me ne bude mrzalo, brate. Kad snimim ono kida da se usere, ono nešto, da vrištimo svi.
Dete se ne prave tek tako, ako ti Bog da imat ćeš, ako ne, nećeš kraj. Pa mislim, jeste istina, buraz, nego ja kažem šta bih ja volao, šta bih ja želeo, brate, bože moj. A da vidimo, Milan napisao drugi 2006 Kick Live najveći boks meč na Balkanu. Brate, kako će to ludilo da bude? Braćo, kako će to ludilo da bude taj boks meč? Ja mislim da vi niste, kako izgleda ovaj sad zapravo. Ja mislim da vi niste bez zebanja, da niste ni svesni koliko će boks meč da grmi, brate.